Vraćamo se na drugi čas i ono gde smo stali na prvom času jeste merenje kapacitivnosti, što bi trebalo da bude jedna vaša lab vežba. Samo prikaz. Znači, rekli smo da jedna od varijanti kako možemo da merimo nepoznatu kapacitivnost, to je da dovedemo na RC kolo, znači kondenzator vezujemo za otpornik redno i sećate se, ovde smo do sad na laboratorijskim vežbama vezivali napajanje VCC, ovde vezujemo VPS od variable power supply, znači od napona koji možemo da menjamo i koji možemo da upravljamo, možete i da pretpostavite šta bi to moglo da bude, recimo neki digitalni izlaz kome ćemo mi programski da odredimo kad će biti nula, kad će biti jedinica i recimo da 5 sekundi on daje napon od 5 volti i 5 sekundi nema napona, odnosno prisutna je logička nula na samom kondenzatoru. Ono što će da se desi je ova kriva, ono što ćete imati priliku da snimite, to je da se kondenzator neko vreme puni, pardon, kondenzator se neko vrijeme puni, potrebno je neko vrijeme da se napuni, i sada je ovaj napon od 5 volti, na primjer, za ovaj konkretan kondenzator, trajao malo duže, on bi ostao na toj vrednosti na kojoj bi se napunio. I onda kada se taj napon ukine, kondenzatoru je potrebno neko vrijeme da se prazni. Šta je ono što možete odavde da zaključite? Pa kondenzator ne može u jednom trenutku da se napuni i isprazni, to traje neko vreme. Na osnovu vremena punjenja i pražnjenja koje vi možete da računate programski, ako već imate mogućnost da upravljate nekim digitalnim izlazom i da ovde dovodite variable power supply, je li tako? I onda možete da na digitalnom ulazu zapravo merite, pardon, analognom ulazu da merite ovo punjenje i pražnjenje kondenzatora, na primjer. To je jedna opcija. I ono što možemo da zapišemo za ovu jednačinu, to je da je dv1 po dt, v1 je ovaj napon na kondenzatoru, plus v1 plus r, d jednako 0, i onda rešavanjem jednačine, v1 od t jednako v0 e na minus t kroz rc, rešavate ovo kolo. Za punjenje vam važi od 0 do 5 sekundi, je li tako? Vam važi jedna formula, za pražnjenje vam važi druga formula, i ovde kažete da je t veće od 10 sekundi, kad se kondenzator ispraznio, napon na njemu je jednak nuli. Ne morate ovo ništa da znate na pamet. Ono što bi trebalo da zapamtite na pamet, što nije loše da imate, to je da postoji neka vremenska konstanta, tau, koja je jednaka RC. Znači, koliko dugo će trajati punjenje i pražnjenje kondenzatora zavisi isključivo od kapacitivnosti i od vrednosti otpornika. To je ono što ćemo mi na vežbama da koristimo. Tau je vremenska konstanta, vreme potrebno da se kondenzator napuni preko otpornika do oko 63,2%. Što znači da vi treba da znate koji napon je, ako ovde imamo 100%, jel te, napon u procentima, ako je 5 volti maksimalan napon, treba da znate koliko je 63,2, da proverite li vaš signal dostigao tu vrednost, ok, dostigao je, onda ste vi izračunali tau, koliko vreme je proteklo od trenutka kad ste stavili 5 volti na izlazni pin, do trenutka kad ste na nekom ulazu mikrokontrolera zabeležili 63,2% napona i dobili ste tau. Pošto znamo koliko je R, mi možemo prostim deljenjem da poračunamo C. Jel' tako? E sad, kad biste ove jednačine dalje rešavali, u to nećemo da ulazimo, koga zanima, one su ovde, imate detaljnije objašnjenje u knjizi. Ono što takođe možemo da zaključimo, da možemo na osnovu delta T da izračunamo nepoznatu kapacitivnost. I to će biti zadatak za vas. Šta je delta T? Pa sećate se kad smo pričali o kondenzatoru, pogotovo o analognom kondenzatoru koji ima one delove od 10 do 90% kad se merilo, kad se merila uzlazna i silazna ivica nekog signala, to isto merimo na kondenzatoru. Znači, ne tau, koje, kada dostigne 63,2%, nego delta T, kada se kondenzator napuni od 10 do 90% koliko mu je vremena potrebno. Delta T je jednako, na osnovu svih ovih jednačina, RC puta logaritam od 9. I ono što ćete vi da uradite na toj vežbi, to je da ćete da dobijete kod koji radi merenje preko tau, da izmerite određene kapacitivnosti, da vidite šta su tamo nekakve promenljive, kako mogu da se beleže ti rezultati i na kraju ćete
da primenite merenje preko delta t i ovu formulu da realizujete. To ne bi trebalo da bude ništa komplikovano u Arduinu, većina vas je već prošla laboratorijske vežbe, većina vas već zna kako od kvanti, znači da pređete u volte, kako napon da pretvorite u otpornost, ako već imamo neki instrument poput naponskog razdelnika, tako da bi to trebalo da bude jednostavno za vas kada dođete u drugi termin laboratorije. Ako već pričamo i prošli smo priču o otpornosti, kapacitivnosti, induktivnosti, o pasivnim elementima, onda možemo i združeno da kažemo po nešto o merenju impedanse. Impedansa, ovo je samo da vas podsjetim, pošto ovde radimo vrlo praktičnu primjenu, je se izražava preko realnog i imaginarnog dela, najčešće u oznaci set, realni plus jot x, jot je imaginarni. I reaktansa može biti u jednoj impedansi induktivna ili kapacitivna. Ono na što bih vas konkretno podsjetila, pošto se mi bavimo realnim sistemima, ne idealizovanim teorijskim rešavanjem jednačina, jer u merenjima nas baš zanima kako izgleda realan sistem da bismo imali sve efekte koji utiču na neko merenje na raspolaganju. Ono što bi trebalo da kažemo, to je da ni jedna realna komponenta nije čisto rezistivna, nije čisto kapacitivna i nije čisto induktivna. Da u svakoj realnoj komponenti vi imate neke parazitne efekte. Ti parazitni efekti su nekad izraženiji, više, nekad manje. I ono što najčešće definišemo za impedansu, nećemo raditi na laboratorijskim vežbama, ali je korisno da znate zbog eventualnog korišćenja različitih instrumenta, to su faktor dobrote Q, quality factor, koji ne znam zašto je biti dobar, ne znači biti kvalitetno i dobro, ali u svakom slučaju tako je prevedeno i vrlo uobičajeno, i faktor gubitaka ili dissipation u oznaci D. Oni služe zapravo, kada budete pogledali sad još jednom njihovu formulu i ko je zaboravio možda iz nekih predmeta prve godine ili nižih godina, služe da se opiše čistoća elemenata u samom kolu. Okay. Hajde da vidimo. Prvo, faktor gubitaka se najčešće definiše za kondenzator kao odnos, ovde treba da se stavi odnos reaktansi i otpornosti i tipične vrednosti za faktor gubitaka su od 10 na minus 4 do 0,1. Obratite pažnju da, pošto faktor gubitaka drugačije definišemo i drugačije izrazima za rednu i paralelnu vezu. Zašto ovde stavljamo rednu i paralelnu vezu? Pa vidjet ćete kasnije ako budete se bavili nekim, da kažem, složenijim merenjima primjenom LCR metra. Vrlo uobičajeno se koriste modeli redne i paralelne veze, zato što kondenzator nikad nije čist element. I zato što zavisi, mi ćemo pretpostaviti recimo na merenjima u laboratorijskim vežbama da je čist, ali ako hoćete vrlo precizna merenja, on to nikad nije. I onda se vrlo često može pretpostaviti da je otpornik sa njim vezan paralelno ili redno. Nešto će kasnije biti više reći o tome. Faktor dobrote Kalema se definiše kao odnos reaktansi i otpornosti. Znači, ako imate Kalem, podjednako važi kao za kondenzator, vi možete da ga modelirate sa rednom ili paralelnom vezom sa otpornošću. Faktor dobrote ima, da kažemo, malo drugačije vrednosti, nisu onako male kao malo pre što ste videli od 10 na minus 4 do 0,1 za faktor gubitaka. Faktor dobrote može da ima značajno više vrednosti od 5 do 1000. Šta vam on govori? Pošto je on odnos imaginarnog i realnog dela, vama zapravo ovde govori o tome koliko je čist vaš element, koliko u samom kondenzatoru vi imate veliku otpornost, na primjer, ili u kalemu. S obzirom da ne postoje idealni ni otpornik, ni kalem, ni kondenzator, svaka realna komponenta ima parazitne elemente. Međutim, ono što treba da znate, ti parazitni elementi se menjaju. Ako želite da napišete određeni model kola za realnu komponentu, morate da imate na umu da je impedansa frekvencijski nezavisna i da će vam se model menjati u zavisnosti od impedanse. Na slici levo data je ekvivalentna šema kondenzatora koji je osenčen. Znači, ako bismo hteli što vernije da pokažemo kako izgleda jedan realni kondenzator i koji su sve parazitni efekti na njemu,
pored rednog, mi bismo mu dodali i paralelni otpornik. Znači, ne bismo čak birali između ona dva modela. Tu je jedan paralelni kondenzator, onda idu različiti kalemovi. Znači, ovo bi zapravo bila jedna vrlo, vrlo realna slika kondenzatora. Kada, u zavisnosti šta merimo i šta posmatramo na nekom sistemu, nekad ćemo da kažemo što ćemo mi da uradimo za ono merenje sa tau i delta t, punjenje i pražnjenje kondenzatora i procena njegove kapacitivnosti na osnovu njegovog punjenja i pražnjenja, mi ćemo da pretpostavimo da je ovo t dovoljno veliko, tako da su svi ovi parazitni efekti zanemarivi, što naravno ne mora da znači. Jednu stvar sam malo pre rekla, a to da merenje impedanse zavisi od T i L, da postoji zavisnost od frekvencije. Računajte samo da opet veliki broj slika je preuzet iz udžbenika, pa zato je ovde ostalo slika 41, kako je u udžbeniku koji sam dobila uz dozvolu od Keysight Technologies da prikažem, a zamolila sam ih konkretno za ovu sliku, jer mi je bila jako zgodna da vam pokažem kako izgleda realan kondenzator. Imate realan kondenzator na nekim frekvencijama sve dok ne dođete do self-resonant frequency, rezonantne frekvencije. Znači ovo SRF je od toga self-resonant frequency i u tom momentu vaš kondenzator počinje na tako velikim frekvencijama da se ponaša kao kalem. Takođe, ako imate kalem na raspolaganju, na nekoj self-resonant frequency, on se ponaša kao kondenzator. Znači, o ovome treba jako puno voditi računa. Šta se desi konkretno u tački SRF ili na toj rezonantnoj frekvenciji? Pa na toj rezonantnoj frekvenciji kapacitivna i induktivna reaktansa su jednake. I komponente, kada se pređe ova granična učestanost, menjaju svoje svojstva. Zato je jako važno, mi nećemo imati situaciju u kojima ćemo doći do ovih graničnih učestanosti, ali treba da znate da na velikim frekvencijama od kondenzatora nastaje kalem i obrnuto. Šta se dešava sa otpornikom? Pa, osobina realnog otpornika, relativno velike otpornosti i relativno male otpornosti su date na levom i na desnom panelu, u zavisnosti od frekvencije i ono što možete da vidite za relativno velike vrednosti otpornika, nakon određenih frekvencija oni se ponašaju kao kondenzatori. I možete da vidite ovde njihovo ekvivalentno polo, što je i malo pre bila situacija koji parazitni efekti kreću da dominiraju na jako velikim frekvencijama. Sa druge strane, ako imate male, relativno male vrednosti otpornika na velikim frekvencijama, taj otpornik će se ponašati kao kalem. Znači, od otpornika možete da očekujete i jedno i drugo ponašanje u zavisnosti koje otpornosti imate. Kolike su vrednosti tih otpornosti, od njih zavisi da li će postojati parazitna kapacitivnost ili parazitna induktivnost na samom otporniku. Opet napominjem, i nećemo raditi, ali možda jedan od zaključaka je da visoke frekvencije su neprijatelji našim merenjima ako ih ne poznajemo dobro. Opet, ako ih dobro poznajemo, mi možemo da pretpostavimo kakve promene će one izazvati u našem kolu. Što se tiče samo od merenja impedanse, pored toga što zavisi od modela koji pretpostavite, što zavisi od toga kakvi su vam odnosi imaginarnog i realnog dela i kakav je prosto na kojim frekvencijama merite, ona može da zavisi od amplitude test signala. Recimo, za keramičke kondenzatore postoji promena kapacitivnosti od zavisnosti od primenjenog test signala i konstantne dielektrika. I naravno da ova amplituda test signala može različito da utiče na kondenzatore u zavisnosti od kog materijala su napravljeni. Može da zavisi od DC komponente primenjenog napona. Znači, ako primenite neki prosto periodičan napon sa različitom DC komponentom, takođe možete da dobijete različitu impedansu. Većina elemenata, pogotovo otpornici pasivnih elemenata, je osetljiva na temperaturu. Sjetite se na prethodnom času šta sam rekla, da je osetljivost na temperaturu vrlo važna ako recimo u nekim svemirskim stanicama ili u svemiru pravite elektroniku koja tamo treba da radi. Takođe može da zavisi od vlažnosti, od magnetnog polja, setite se samo onih naših analognih instrumenta koji ne mogu da rade u drugim magnetnim poljima, inače će davati netačne vrednosti. I na kraju postoji starenje materijala i ovo se posebno odnosi na keramički kondenzator, smo već naveli da možda nije korisno
da nije pretjerano koristan u različitim kolima. Samim tim što sam vam rekla da keramički kondenzatori mogu da imaju promijenjenu impedansu usled starenja materijala, možete da očekujete, recimo, kada budete merili kapacitivnost kondenzatora na laboratorijskim vežbama, da će najveće nepodudaranje biti između, recimo, vrednosti koju očitate na keramičkom kondenzatoru i vrednosti koju vi izmerite merenjem tau i delta t. Ajmo da pogledamo još neka ekvivalentna kola realne komponente, prosto da stavimo u zavisnosti od primjenjene frekvencije. Mi možemo da modeliramo našu komponentu odgovarajućim kolom. Prema tome, ako uzmete da koristite LCR meter, o kome će biti nešto više reći sledeće sedmice na predavanjima, i merite kapacitivnost, ovo je negde realna šema jednog kondenzatora, i ovo vam je slika takođe iz udžbenika, i onda možete za frekvencije koje su manje od rezonantne frekvencije da kažete da je to kondenzator sa paralelnom vezom sa otpornikom, za relativno velike frekvencije redna veza otpornika. Naravno, za još veće frekvencije on će postati nekakav kalem. Isto za kalem možemo da kažemo šta se dešava, koji zapravo parazitni efekti dominiraju, da li su parazitni u paralelnoj vezi otpornici ili redno vezani. Kriterijum za odabir serijske ili paralelne ekvivalentne veze je jako važan, zato što kada uključite LCR metar i kada povežete kondenzator na njegove krajeve, za što vi već imate dat video, tamo gde piše LCR metar, pustite taj video i pogledajte. Mislim da je dat kao deo laboratorijskih vežbi, tako je, u laboratorijskim vežbama koje su demo vežbe. Kriterijum važan je za odabir ekvivalentne serijske ili paralelne veze, zavisi od frekvencije. Obično se za manje od 1 kOhm koristi serijska, za više od 100 kOhm, misli se na impedansu, koristi se paralelna, a između ove dve vrednosti koriste se ove. Pošto mi vrlo često ne znamo kako su napravljeni LCR metri, osim onoga što nam je proizvođač rekao, ja bih vam savjetovala da ako ikad budete koristili LCR metar, da lepo pročitate u upisu proizvođača šta on savjetuje za koje kapacitivnosti da primenite koju ekvivalentnu vezu kad radite merenje, jer to morate da odaberete. Znači, za kapacitivnost on će vam automatski dati i parazitnu otpornost. Ja, recimo, pored toga što uvek proverim šta piše u datasheetu ako koristim LCR metar, takođe izmerim ove vrednosti. I za sve kondenzatore koje sam morala da merim u nekom momentu, sam imala tabelarno dat prikaz, evo šta se dobija kad se odredi paralelna, a evo šta se dobija kad se odredi redna veza. Mi ćemo LCR metru više da radimo sledeće sedmice. Ono što sam sada ostala dužna i što sam negde na prethodnom času ispričala, to je da merne mostove takođe možemo da koristimo za merenje sa, recimo, nepoznatih impedanse, nepoznatih otpornosti, kapacitivnosti i induktivnosti. Imate preporučenu literaturu za merne mostove, takođe udžbenik koji pokriva jedan deo mernih mostova. Na engleskom se kaže bridge circuit. Circuit su kola koje su uobičajeno koriste za merenje vrednosti pasivnih komponenti kao što su R, L i C. Mogu se takođe koristiti za merenje impedanse u elektronskim kolima koje se napajaju sa AC izvorom za merenje otpornosti. Mogu da se koristi za merenje faktora gubitaka i drugih elemenata. Ono što je važno kod mostova i što je vrlo često bilo zastupljeno u zadacima ispitnim, to je da se proveri, na primjer, da li su mostovi frekvencijski zavisni ili frekvencijski nezavisni. Ja ću to objasniti na vežbama detaljno kako možete da proverite. I oni se mogu koristiti u kombinaciji sa drugim kolima za kondicioniranje. Vrlo često se kombinuju sa filtrima, ali i sa pojačavačima. Osnovni princip po kome funkcioniše merenje u mernom mostu jeste uspostavljanje ravnoteže, to je detekcija nule. I merenje se vrši na osnovu relacija koje odgovaraju za odgovarajući most i elemente koji su u njega povezani kada se uspostavi ravnoteža mosta. Ravnotežu mosta vrlo često proveravamo nekim od indikatora, jer je tačno poznato kad je most u ravnoteži da je između dve tačke, ovde vam je ovo jedna tačka između Z1 i ZX, i druga tačka između Z2 i Z3, koja se meri ovim voltmetrom, indikatorom koji može da bude, sećate se, osciloskop, pa kad moramo da vodimo računa da li vezujemo kanal 1 i kanal 2, pa ih oduzimamo na kraju, i znači može da bude voltmetar, kada tu detektujemo nulu, naš most je u ravnoteži. Kad je detektovana nula,
To znači da je C1 puta C3 jednako C2 puta Cx, odnosno Cx jednako C1 puta C3 kroz C2. To vam je u principu princip rada mernog mosta. Mogu da služe za merenje različitih nepoznatih elemenata. Postoje indikator mosta, već smo rekli, može biti voltmetar, ali može biti i ampermetar, u opštem slučaju galvanometar ako su sa jednosmernim naponom. Sa naizmeničnom pobudom može biti osciloskop, digitalni multimetar, ali obratite pažnju, takođe vrlo često se koriste i slušalice. Znači, ako imate frekvenciju nekog zvuka, vi možete to da dovedete na određen zvučnik i neki napon i možete da slušate da li se taj zvuk čuje ili ne, znači da li je ta frekvencija ima neki napon ili je jednako nuli, taj zvuk na toj frekvenciji. Ono što je jako važno, da li unutrašnja otpornost indikatora mernog mosta ima ulogu, ne, nema, to se može vidjeti iz same šeme i u slučaju da se koristi osciloskop, već smo rekli da morate da vodite računa kako vezujete osciloskop u sam most. Mi ćemo još pričati o mostovima, na slici je zato jedan najjednostavniji bitstonov most koji je DC most, evo to odmah primećujete, ima četiri otpornika u kolu, ovde možete da vidite voltmetar, R1 kroz R2 jednako R3 kroz Rx, ili da kažem R1 put Rx jednako R2 put R3, odatim možemo da izvedemo Rx. Šta je problem realnog mosta? Problem realnog mosta je što ovi otpornici mogu da zavise od temperature. Pa se vrlo često koriste polumostovi ili puni mostovi kako bi se izvela temperaturna kompenzacija. Kažem, opet o tome će biti više reći kasnije. Šta je pogodna stvar? Ako pogledate ovaj izraz za RX, vidjet ćete da E ne konfiguriše ovde. Baš nas briga kolika je E. Znači, od samog napajanja nama ne zavisi izraz R3. Međutim, obratite pažnju da osetljivost mosta se definiše kao parcijalni izvod od UAB kroz parcijalni izvod ZX po ZX i kada ovo izvedete, što nije, Bog zna kako, komplikovano za most gde je ZX samo jednako RX, onda ćete dobiti da S zavisi od E. Što znači da vam je most osetljiviji na promene ako ima veće napajanje, ali sam izraz za RX ne zavisi od E. I o ovome ćemo naravno više sledeće sedmice.